Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem Savu rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živeo, živeo i sreća nam bio. Živeo, živeo i sreća nam bio. Vrate moj Sav, želim ti srećan rođendan, da se lijepo provedeš noćas, da dobiješ mnogo lijepih i dobrih poklona. A ako dobiješ to para od majke ti i oca, da ih daš mene. Ako dobiješ neki ženski poklon, možeš meni da ga daš. Ljubite i voli tvoj duplo stari brat. I sestra. Ćao mali.